Predstavnici Lokalne samouprave i Direkcije za izgradnju obišli su objekte na Borčevom stadionu nakon obilaska sportsko-rekreativnog centra 7. jul i tom prilikom razgovarali o potrebama i zahtevima klubova i rekreativaca korisnika stadiona Borac, pre svega za uređenje prostora za slačionice sa mokrim čvorom. Zgrada u kojoj je nekada bio restoran može da se adaptira u tu svrhu, saglasni su nadležni kod stadiona je problem i kod tog kompleksa futbolskog terena i one one atletske staze i e, e, jesu sačionice koje bi trebalo preurediti obikat koji postoji tamo i to će se verovatno u tom pratu nešto raditi da se preurede sačionice da se tamo može e, mogu klubovi koji tamo treniraju n, ovaj e, da imaju jedan e, normalan prostor gde će oni da se presvuku i tuširaju kao i građani koji koji žele da koriste naše slačionice koji tamo v, ovaj trče veliki deo popodnevnog vremena. zadnjih nekoliko godina sve naše škole koriste taj prostor za trčanje za svoje svoje aktivnosti. Ta, takođe potpuno i oni da se smeste u jedan deo tog gde da mogu doći pod normalnim uslovima da se mogu presući, istuširati i odraditi taj svoj deo programa i da nastave dalje po njihovom programu. Prostor pored stadiona na kome je uređena trim staza i tri platoa sa spravama za vežbanje maksimalno se koristi. Stariji građani kao i omladina veoma su zainteresovani za teretanu na otvorenom i mnogo je redovnih i povremenih korisnika ovog prostora za vežbanje. Taj deo vodi direkcija i ta ta trim staza i ko, taj kompleks sa tim otvarnim teretanima još nije zvanično došao e, prenet nama na upravljanje. Mi to sređujemo, radimo koliko je moguće zajedno sa javnim komunalnim predzvećem, ali to još nije zvanično prešlo o, ovaj nama na upravljanje. Kad pređe nama zvanično na upravljanje, onda ćemo mi to i održavati, raditi. Postoji još još nekih ovaj ideja da se tu nešto dogradi, da se ozeleni, da da taj kompleks se završi, da se uradi na samom stadionu je potpuno uraditi i atletsku stazu, tartan stazu pravu, gde mi imamo poznat klub, naši atletičari su poznati u Srbiji, ima sad tu još jedan klub koji živi i radi, tako da bi trebalo u narodnom periodu razmisliti o tome da se ta tartan staza napravi prava atletska staza, gde bi sigurno ovaj, bili bolji ušlo, uslovi poboljšano poboljšano ovaj, zabavljanje atletikom u i poboljšavanje uslova za bavljanje sportom u školama, na sportskim terenima i objektima u gradu kao i u selima, lokalna samuprava istrajno ulaže i oni su svake godine sve bolji i savremeniji.